Evo, nalazimo se ispred mog skromnog golubarnika. Odakle, po meni, izveću ptice velikoga srca. To sam rekao zato što sam ja sa ovim pticama prezadovoljan, jer sam u prošloj golubarskoj sezoni ostvario izvanredne rezultate kao i prethodnih par sezona. Da bi do toga došao, ja sam morao da mnogo ovih golubova isčistim iz golubarnika i da vršim strogu selekciju. Sad, šta mogu da kažem o mom golubarstvu? Ono se svodi otprilike u tri etape, što je mi rekao jedan moj drugar. To je golubarstvo ranih samo 70-ih, 80-ih, pa onda golubarstvo kad sam sređivao sa mojim kumom Slobom Globusom i sa Stošić Mjodragom iz Žarkova i golubarstvo kada sam upoznao Momčila Kromeka Pištu, mog pobratima Ljubišu Milenkovića iz sela Lovci kod Jagodine i Nešu Pumpađu iz Mitrovice. Ili da nazovemo to golubarstvo sa Pištom i pre Piste. Šta sam hteo da kažem kad sam rekao da se moj golubarstvo svodi u tri perioda? Evo malo da objasnimo. Prvi period je taj period kada sam kao dete držao sve i svašta. Znači, roditelji su branili da se golubovi drže. Držao sam i po tavanima, po šupama. Onda sam malo, što kažu, stasao, ojačao, zauzeo neki svoj status i napravio sam jedan golubarničić gde su bile neke ptice sa svih strana. U ono vreme kakve su bile i kakve su mogle se nađu. Posle toga sam upoznao Slobu Martinovića zvanog Globus i Stošić Mjodraga zvanog Rokin iz Žarkova i držao sam njihove ptice. Te ptice su, moram da kažem, bile u ono vreme opasne vislije, ali su bili veliki gubici. Ti su golubovi letali tu od 6 do 7-8 sati i kako je golubarstvo napredalo, to je već zahtevalo veće norme. Tada upoznajem mog pobratima Ljubišu Milenkovića, koji mi je izveo 58 pilića, koje sam ja doneo i pario na te golube. Tu sam malo čistio i kristalisao i dobio sam malo na dužini, ali nisam uspeo da smanjim gubitke. Igrom slučaja sam upoznao Nešu Pumpađu iz Mitrovice i Dragana Zaječarca, odnosno Dragana iz Zaječara, s kojim sam veliki prijatelj i danas danji, i uneo sam te golube. Sve što mogu da kažem o tim golubima, Neši se pozlatio svaki golub koji mi je dao, takođe i Dragana Zaječarca. Tad počinjem da pravim mnogo veće rezultate i mnogo manje gubitke. Umeđu vremenu sam upoznao Momčila Kromeka Pištu, i zato kažem sad da moje se golubarstvo svodi na pre Momčila i sa Momčilom Pištom. Momčila me je uveo u tajne ishrane, pojenja, teranja, načina priprema. I ja to kažem kratko, izveo me na autoput. Da Bog da mu se svaka reč pozlatila koju mi je rekao u golubarstvu. Sa njim sam i danas danji veliki, veliki prijatelj i sarađujemo, ali se rečujemo svaki dan, jer on smatra da sam ja dovoljno naučio da bi sa njim se čuo svaki dan. Ove ptice koje ja sad imam, znači to je nešto je ostalo od krvi mog pobratima Ljubiše, od krvi mog kuma Slobe, sve je to nadograđivano golubovima Neše iz Mitrovice i Dragana iz Zaječara i moram napomenem i mog prijatelja Cigu koji mi je dao jednog mužjaka. I on je tu, ima i njegove krvi. Tako da sam ja došao do golubova da pravim svake godine dosta rezultata i pravim velike rezultate. Znači, pravim rezultate od 10 do 14 časova. Svake godine imam 3, 4 do 5 dvocifrenih rezultata. U ovoj novije karijeri, znači sa Momčilom Kromekom Pištom, Nešom, mojim pobratimom Ljubišom i Zaječarcem, bio sam 3 puta drugi u regionu. Bio sam treći za kup prvaka opštine regiona. Bio sam 5., 7., 13., 15. u Srbiji. Bio sam 2 puta najuspešniji takmičar
regiona 2012. i 2015. Ovo što sam bio najuspješniji takmičar regiona 2015. mi je možda i najdraži uspjeh, jer sam imao 8 puštenih utakmica, imam 8 rezultata. Znači imam 4 dvocifre rezultata od 10,5 časova do 13 sati do 13,5 sati. Tako da sam i sa tim rezultatom od 13 sati i 19 minuta zauzeo 5. mesto u Srbiji. Inače, ja se kotiram na rating listi, sam visoko 27. mesto i nemam nameru još da odustanem, jer smatram da sam u fazi, sad sam penzioner, mogu provoditi kod Golubova mnogo vremena, provodim ceo dan, ja sam kod Golubova od 5 jutru do 9 uveče, znači ceo dan sam kod Golubova i ceo dan gledam u nebo, u Golubarnik, u Golube kako se ponašaju. Inače, čistim Golubarnik svaki dan, svako jutro i kad god vidim neku promjenu, ja odmah odreagujem. Tako da, ja mislim da po tim uslovima ne može da se ne uspe. Prošlu takmičarsku sezonu sam krenuo sa 115 terača. Tu je bilo trogodaca, dvogodaca, jednogodišnjaka, četvrogodišnjaka. Ja sam vrlo zadovoljan, znači ja sam u prošloj godini napravio 8 rezultata, a 8 sam utakmica pustio, znači učinak je 100%. Meni je u tim utakmicama učestvovalo 47 golubova. Što hoću da kažem da sam ja skoro za svaku utakmicu menjao ekipu. Nisu leteli isti golubi, ja sam hteo da ispitam šta imam u Golubarniku i kakav kvalitet imam u Golubarniku. To sam i pokazao kroz takmičenje. Ovu sezonu krećem sa 120 terača. Tu je isto, znači ostalo mi je dosta matorih, imam dosta mladih i očekujem i od ove sezone velike uspehe, jer verujem u svoje golubove. Na moju žalost, ja sam počeo sa pripremama, međutim, za neke golubove sezona takmičenja već završena. Meni je jako žao, ja u ruci držim dva goluba koje je Soko isekao, ovo su aždaje od golubova. Međutim, njima je gotovo, znači ja sad mogu samo ili da ih sklonim, ili da ih sklonim ili da ih ostavim, znači za njih više leta nema. To je prikaz kako se golubari ovdje u Lazarevcu, znači čemu su sve izloženi da bi došli do rezultata. Ovaj golub kojeg sad gledamo, taj golub je 2010. godište. Taj golub ni sam više ne zna koliko ima rezultata. To su sve dvocifreni rezultati. Nisu vrhunski 14-15 sati, ali je tu, stalno je između 10 i 12 sati. Tako da ga teram i ove godine i da tako nastavi, ja sam sa tim golubom prezadovoljan. A ovaj golub, ovo je mlad golub prošlogodišnji, ja mislim da će to biti jedan od žešćih golubova u ovoj sezoni. To je inače prošlogodišnji golub, to sam izlegao od golubova mog prijatelja Dragana i od ženke u poreklu od mog pobratima Ljubiše Milenkovića iz sela Lovci kod Jagodine. Inače, sada kažem još o ovim golubovima. Evo, ovi golubovi se spremaju za ovu sezonu. Sezonu sam krenuo sa 120 golubova, sad imamo kavezu oko 110, s tim što je Soko vidno odneo nekoliko komada, nemam velikih gubitaka i sad imam na nebu oko 20 golubova. Ovi golubovi koji su ofarbani, oni su svi leteli u takmicu prošle godine. Ovi koji nisu ofarbani, to su mladi koji su terali do kasne jeseni i od njih sad treba da se prebere šta će da uđe u utakmice, šta neće. Ja inače očekujem od ovih golubova baš mnogo. Znači, očekujem baš vrhunske rezultate, jer ću da se založim da tako i bude.
Evo sad ovo goluba koje držim u ruci, to je golub 2011. godište i on takođe ne zna koliko ima rezultata. Znači svake godine leti po neku utakmicu i još je tu. Inače ja golubove vezujem. Kako ih vezujem? Moram da kažem, a da se niko ne ljuti, kad god je prognozer dao lep dan, dobru prognozu, ja golubove pustam vezane. Kad god je dao prognozu da dan ne valja, ja golubove pustam odvezane. Jer, zašto? Zato što ne da golubu da se opusti. Ako je loš dan, ako on ne ume da se čuva odvezan i ako sam ja pogrešno ga pustio, pa šta da mu radim? A kad je lep dan, da se ne bi otvorili mnogo, ja ih sputam i oni izaberu, znači lete onoliko koliko oni mogu i kad osjete da im je dosta, oni polako silaze i ja ih uvodim u svoj golubarnik. Pa šta sad reći više za kraj, mogu da kažem, mogu da pozdravim sve poštene golubare u Srbiji, mogu da im poželim dug let. Ja sam svoje golube skoro spremio, pa ćemo se boriti.